Zajedno smo Tara i Ša u programu uživo progovorili o pomirenju, reper otkrio, da li se čuo sa bivšom ženom, pa teška srca pred Simovom priznao, moji nisu bili za ovu vezu, zavoleli su Ivanu, prespavali zajedno u Tarinom stanu, Nenad Aleksić, Ša i Tara Simov uključili su se uživo u emisiju premijera, Vikend specijal i tom prilikom otkrili, da li su sada u vezi, ali i kako su proveli prve sate nakon napuštanja Šimanovaca. Ja sam spavala. Nenad je već sinoć po studiju tražio bubicu, počela je Tara, a Nenad je dodao, ja se još budim rano, po navici, ali bez muzike i zvona, rekao je reper. Zajedno smo, to je i očigledno. Spremala sam video, klip sa dokazima da sam bila tu većinu vremena dok je bio unutra. Rešili smo neke stvari, otkrila je Tara, a reper je otkrio, nismo se ni jednom posvađali. Ja sam šokiran. Mnogo nam je bolje sada napolju, rekao je Ša. Jutros mi je napravio kafu i doručak, kao i uvek. Ja nisam znala da sam ga poljubila, ja sam krenula ka njemu i to se desilo. Nismo znali na čemu smo jedno sa drugim. Na njemu je da se opravda, od sinoć sve lepo funkcioniše, otkrila je Tara. Sve se promenilo za 180 stepeni. Krenuo sam od nule, ne znam kako će dalje sve da funkcioniše, nemamo neke prevelike planove, sada se svodi sve na zajedničku pesmu, pa ćemo videti dalje. Kako sam krenuo od nule, za sada je sve lepo. Da budem iskren, još Ivanu nisam pozvao, doći će do tog razgovora, čuo sam da je na odmoru, pa neću da joj kvarim to. Ja bih voleo da razgovor obavimo najnormalnije, da se rastanemo kao ljudi, ispao sam bezobrazan. Ja sam rekao svojim roditeljima da ne komentarišemo u startu celu priču i da mi daju nekoliko dana, očigledno je da nisu bili za moju vezu sa Tarom, oni su zavoleli Ivanu, ali koliko znam, nisu u kontaktu sa Ivanom više, sada je sve ravna linija, otkrio je reper. Spavali smo kod mene. Ja sam rezervisana što se našeg odnosa tiče, ne treba žuriti sa nekim stvarima. Trenutno je moja želja da sve ovo uspe. Ja mislim da Nenadu ne smeta ništa što se mog karaktera tiče trenutno. Neke stvari koje mi je tako zamerao, to se neće dešavati napolju, rekla je Tara. U zadruzi sam malo bio surov. Nisam u fazonu da zameram neke gluposti, kao što je na primjer šorc. Sinoć sam je baš pitao kakav sam joj napolju, ona je od jutros promenila ploču, rekla je da sam mnogo drugačiji nego što sam bio unutra, rekao je Ša.